Petlja Sopot povezuje postojeće državne puteve, Knjaževac, Temska, Dimitrovgrad i put Niš-Pirot. Koridori Srbije su investirali u izgradnju petlje Sopot, uvažavajući zahteve meštana 17 sela i lokalne samouprave. Sredstva su uložena iz ušteda prilikom izgradnje koridora 10, a u okviru zajma Evropske banke za obnovu i razvoj. Vrednost ove investicije je 1,2 miliona evra. Ja sam napisao žalbu na trasu autoputa od Niša do Dimitrovgrada. Na moju sreću i koridori i vlada Srbije i Svetska banka je usvojila tu žalbu i su sad stvarno videli da su napravili neki propust. Tako i ovi ljudi koji imaju imovinu tamo iza Kosoporske petlje nisu morali se dolaze u Pirot pa da se vraćaju tamo da obrađuju svoju imovinu. Sada je to drugačije, bliže do grada, sad imamo dve alternative, možda imamo tamo tim starim putem, možda imamo preko Knjaževačke ulice, brže se stiže do grada i ovi ljudi koji idu prema Staroj planini sad ne moraju da prolaze kroz centar Pirota pa da traže, da lutaju, da se gube tamo, već direktno mogu tim putem koji smo sad napravili preko tog nadvožnjaka. Petlja je i najbrža veza Bele Palanke i Pirota sa Starom planinom. Dobrom putnom infrastrukturom se razvija turizam. Deonice ka selima treba urediti i zbog meštana i zbog brojnih turista, kojih je sve više posljednjih godina, dodaje Panajotović. Putna infrastruktura, to je broj jedan, da bi neko išao da se vrati u selo, normalno i da pogleda turista, dođe, svaki turista kad pođe negde, on želi da stigne bezbedno i sigurno do tog lokaliteta. Mi se trudimo sve u našoj moći i mislim da dobro radimo. I gradonačelnik je rekao pre neke dana, a ja to pričam već godinama, učinit ćemo sve da svakog sela bude asfalt. Jer ti ljudi zaslužuju. Da li ih ima 5 ili 6, nije bitno. Oni imaju svoju decu, imaju prijatelje, imaju koji bi želeli da dođu do njih, međutim, jednostavno je tako stanje puta da ne mogu da dođu. Mi imamo budžet, zna se koliko su pare određene, a pare za ostalo su gore u Beogradu. Na nama je da lobiramo, ali ove mreže je vrlo bitno. Petlja Sopot ima dve trokrake raskrsnice sa denivelisanom saobraćajnicom koja se preko nadvožnjaka ukršta sa autoputem E80.